Bivši predsjednik Amerike Donald Trump se suočava sa nizom optužbi. Trump se pojavio u utorak na sudu nakon što je službeno uhapšen, a potom i optužen po 34 tačke optužnice zbog navodne prevare s novcem koji je uplaćivao zvezdi filmova za odrasle Stormy Daniels da ćuti o njihovoj aferi. Trump se izjasnio da nije kriv. Međutim, ono što su mnogi primetili da sa njim nije bila njegova žena Melania Trump. Dan ranije na skupu u Floridi podržali su ga sinovi i ćerka Tiffany Trump. Svi se pitaju gde su Melania i Baron. Sada već ozbiljno kreće da se šuška da nešto između njih dvoje ne štima. Donald i Melania žive odvojene živote i neki ljudi veruju da su oni na korak od razvoda, rekli su bliski izvori za Mirror. Melanii sad nije lako, ona se suočava sa tvrdnjama o aferama svog muža sa Stormy Daniels, ali i sa Playboy modelom Karen McDougal, koja je rekla takođe da ima vanbračnog sina sa Trumpom. Pa Melanin izostanak sa skupa javne podrške Donaldu nije mogao da prođe nezapaženo. Sigurno bi Trumpu mnogo značilo da je Melania bila uz njega zato što bi bukvalno možda tako jedino ućutkali. Sve koji misle da je on imao ove afere, međutim prema rečima izvorima, iako njih dvoje stanuju na njegovom imanju u Floridi, Mar-a-Lago, žive prosto odvojene živote i samo se ponekad viđaju u njegovoj vili. Njihovi putevi jedva da se ukrštaju. Melania se ne razlikuje od bilo koje druge žene. Optužbe protiv njenog muža da je prevario i to 2 puta su jako uznemirujuće. Kaže blizak izvor i dodaje, nije ni čudo što ljudi veruju da Trump ne ide samo na sud za krivična dela, već i na onaj za brakorazvodne parnice. Melania se nakon odlaska iz Bele kuće povukla totalno iz javnosti, što ste primetili nema nigde. Ona se izolovala, prosto kažu da vreme provodi sa roditeljima koji žive tamo na tom imanju i sa svojim sinom i da je jako zabrinuta za njega, kako će ovo sve uticati na njega. Melania Trump je prošlog četvrtka viđena sa sinom Baronom na večeri na imanju na Floridi. Nije se oglašavala, baš tog dana su iznate optužbe protiv Trumpa. Takođe se povukla i sa društvenih mreža. Još jedna osoba koja je odsustvovala bila je Ivanka Trump, zato što se ona povukla iz politike, pa dobro, ajde, to može da se objasni. Šta vi mislite, da li je ovo kraj Melanie i Donalda kao što tvrde svi strani mediji i bliski izvori, ili će ona ipak i dalje ostati sa njim? Pišite mi u komentarima i lajkujte ovaj video.